Dejan i Amir na sceni. Dejan nam dolazi iz Čajniča, Bosna i Hercegovina. Kao što mi reče njegov tata i potvrdio je, Dejan ima 23 godine. On je u timu kod Marije Šerifović. Ona mu je profesorka, mentorka. Tu su dakle tata i rođak. Dobrodošli. Prvo peva pesmu Šerifa Konjevića, Nisam te ponizio. To je vežba, jel? Da. Ajde, posjetimo gledalce, čime se Dejan još bavi? Pa, student ekonomije. Ekonomija? U stvari, apsolutno. Zar ti, da mi stvoriš bolija? Zašto tako, zašto tako? Umrijeću ti dušo mlad. Zašto tako, zašto tako, umrijeću ti dušo mlad. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam grešan bio. Nisam te ponizio. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam grešan bio. Nisam te ponizio. Hvala, Dejane. Sa pozicije broj 1 prebacujemo se na poziciju broj 2, gde nastupa momak koji se zove Amir Duraković. Dolazi nam iz Sarajeva, ima 25 godina. Da. Kaže mama, potvrđuje. Jedna je majka. Bez tebe gorko vino, Duško Kuliš, prva sad pesma. Kad nisi sa mnom, sporo teku sati, čini mi se kazaljke će stati. Potajno se pitam šta mi život vrijedi. Svake noći sam za stolom sjedim. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Dobar! Lepo! Ja, malo lakše. Mislim, kad se pojavile, obično roditelji ne vole da im deca imaju jedinice i dvojke, a ovde najbolje kad se imaju jedinice i dvojke. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Dobro, hvala Amire. Idemo ponovo do Čajnića. Ostajemo i dalje u Bosni i Hercegovini. Proklata je violina. Jer jeste proklata? Nikad. Nikad lako nije bilo, a? To je Saša Matić, druga pesma. To je vaš sin Biro sa Marijom, misli da mu to najviše odgovara. Želeo bih samo da je vidim, pa nek umrem iz tog časa ja. Baš je volim svima iz inata, makar ljubav ta me ubila. Dotakla me je do same srži, ranila me ženskom sujetom. Ni sam ne znam šta me to još drži, pa se kockam sa svojim životom. Prokleta je violina, što razloga tri
nešto truje, uvek kad joj zvuke čuje. Ej, svirači krvi, dajte moju pesmu, zapevajte. Prokleta je violina, što razloga trista ima. Da mi bolu dušu truje, uvek kad joj zvuke čuje. Ej, svirači krvi, dajte moju pesmu, zapevajte. Moju pesmu zapevajte. Hvala puno. Pet glasova za sad ima Dejan, četiri Amir, ali Amiru je ostala još jedna pesma. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja raja, tu me rakom tugu razbije. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja raja, tu me rakom tugu razbije. I tamo ti ne važi, odakle si, ko si, šta si, s kim si, tamo samo važi, jesi li raja ili nisi, kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Bravo! Situacija je takva da vašem sinu nedostaje samo glas. Ne znam ste čuli za njega, Dragan Stojković Bosanac. Iz Konjice. Iz Konjice. Samo on je dostaje. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. I nastavili 6-6, opa! Kakvi sjajni momci, izuzetno simpatični, koji su otvorili ovo veče sa maksimalnih 12 poena. Zaista vam čestitamo od srca na ovako sjajnom rezultatu. Ajde, Maro, izađi, pokaži ti tvoje kratke patike. Ja mogu, pa samo to, novi, pa te... novi Gucci, Maro, samo novi Gucci. Polako, ja nisam došla da mu čestitam, jer ne znam je li prošao odmah ili nije ili što. Prošlo su bojica odmah, nema, gotovo. Evo, ekskluziva na samom početku. Dakle, imaju ovakvi noga, ajmo noga, Marina. Marina, noga, dobar, direktno, ima priliku da ode direktno, čak i ako je izjednačeno. Dejan Dačević, Čajnić, Bosna i Hercegovina, Marin, predstavnik, i Amir Duraković iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina, Violetin. To smo već sve videli, ali nismo čuli hvale. Ja verujem da će mnogo hvalospeva upravo sada biti. Ajmo, idemo u backstage malo da vidimo samo kako je tamo, kako je raspoloženje. E, tu je divno raspoloženje. Onako, slavimo, nekako slavi mama, slavi tata, slavi rođak. Dakle, u pitanju je mama Amira Durakovića, tata i rođak Dejana Dačevića. Idete za Sarajevo odmah, jel? Da, ako Bog da. Koliko ste putovali? 7 sati sa pauzama. 7 sati. Pa čekajte, čime ste došli? Autom. Ali su poštovali propise. I poštovali smo propise, naravno. Ma nema šta sad da ga držimo tu do kraja jednog ili drugog. Hvala li. Da, odnosno, večera sam dobre volje, neka idu kuću odmah. Šta kaže tata? Presrećan. A koliko ima Čale, koliko ste putovali od Čajniča do Beograda? Pa negdje oko 5 sati, možda malo više.
E, pa da on onda ostane, vi kraće putujete. Mi, bolje da odmah prođe. Bolje da. Prošli su obojica, ajde, idemo. Puno još jedno. Ajde, čuvaj, idemo ovako, lepe, brze komentare. Sneška, izvoli. Pa oba kandidata su dobra. Prvi je imao manje intonativnih grešaka od drugog, ali generalno su nas lepo zabavili i to je to. Dobro, ali drugi nekako imao sam utisak da imao bolju energiju. Ništa, samo... Jeste, vidi se da se trudi. I onda drugo, to... I još nešto što bih htjela da kažem za kandidata broj 2. Vidni napredak u odnosu na prethodni krug. Čestitam i tebi i tvom mentoru, bravo. Samo sad povedi malo računa, intonacija u drugoj pesmi bila je ali sa srećom. Hvala vam puno. Đole! Joj, kad bi vi znali šta se dešava ovde u Zvjerinjaku, kad bi vi... Ja moram da zamolim produkciju, ako ikako može to da bude na kraju sezone, sve ovo ovde šta se priča i kako se stvari... A da ne bude ipak! Da si normalan. Ne, ne, to bi... Ali vidi, bilo bi... A da ipak... Ne, ne, birano. Bilo bi fenomenalno. Ima birano, bez cenzure. Bilo bi fenomenalno. Ne, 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 to nikako. Ja mislim da bi to imalo 10 miliona pregleda za mesec dana bez ikakvih problema. I ne možemo u kući. I ne možemo u kući da se vratimo. To da. Kandidati i jedan i dva... Jako lepo otvaranje ove večeri. Tako je. Vedrina je na tvojoj strani, definitivno. Na izborio si se sa šerifom. Evo, a Popović je večeras najvedriji, da. Pa ne to, nego na tvojoj strani, na evo, čije ja strani? Na strani broj dva, evo, vidiš, imamo. Dobro, ja, što nisu svi saobraćajci kod ti čovek. Svetlana, izvoli. Jel ti učestvuješ u ovim, ovo što se dešava? A, ne znam šta se... O šta ovaj Đorđe priča tu, nemam pojma. Ona je kolovođa, bre, šta ti, ona nam je reper. Ona je reper. Da, da. Ona je glavna tu. Ajde, reperka, izvoli. Pa što se Dejana tiče i Amire, jel tako? Obojica ste doneli pozitivnu energiju, uopšte ne bih stavljala na tas ko je bio veseli. Trudili ste se, dobili šesticu, nek vam je sa srećom. Tako je. Mili. Okay. Sad Mili bi rekao, nisu za šest, ali ja, mislim, to je njegova rečenica. Ja imam svoje mišljenje, ali onda sam u problemu sa svima. Pa naravno, sa držim. E, kaži to tvoje mišljenje. Odlični su bili, svaka čast. Hvala, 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 dobro, Ana Bekuta. Samo iskreno. Dobri dečaci, moram da kažem, imaju malo problema sa uzimanjem vazduha, naročito momak broj 2, jer tebi mentorka ne ume da objasni gde treba da uzmeš vazduh. Aj, joo. A gde ne treba, ozbiljno, ovo se sad šalim ovo za ovo, za mentorku, ali ozbiljno imaš problema, sve pevaš iz jednog daha, mnogo bi bolji pevač bio kad bi raspodelio to malo razmišljao šta pevaš. Kao kad govoriš. Ti, Viki, imaš neki problem sa mnom, Beko. A da to ni ne znam šta. To je, vidi, ode jedna, ali ostade druga. Ja mislim da se njih dve ipak najviše vole, jer ko se voli, taj se svađa. E sada, dobro, pošto ste dobili lepe komentare, bolje da pređem na mentore nego da prozovem Bosanca, jer mislim da ako ovaj krene da priča... Ne sluti na dobro. Ajde, baš mi interes, ajde ga čujemo. Pa ja bih... Sad slušaj sad. 1-2. Pozdravio vaš Čajnić. Ja bih pohvalio obojicu. Prvo on bi samo dao jedan savjet da ne pevaš više strofe u daljem takmičenju, samo refrene koji su tvoje. To će biti super. Tako je. Što se tiče drugog kandidata, isto da nastojiš da izbjegneš slova, reči koje se završavaju sa i ili pevaš na e i... Dao sam ti glas isključivo što si pjevao Duška Kuliša, da ne bi slučajno Halida Bešlića pjevao Než Pruć. Pa ne pjevao Halida, nema šanse. Jel? Ne. Pa meni se čini da bi se on samo ostrvio. Samo Duška Kuliša. Da. Jel de? E, dobro je. Ne ležimo, da. Dobro, Maro. Tako. Pa, znaš šta, Dene, druga pesma ti je bila bolja. Druga pesma ti je bila bolja i ovo što je rekao Bosanac za strofe, 100% u pravu. Opet si kratio one fraze, nepotrebno. Znači, pazi, bukvalno jedan stih otpevaš 100% pretačno. Već sledeći nešto, kao da te neko pali i gasi. Ali bilo dobro i bilo je bolje nego u prethodnom krugu, što je najvažnije. To se zove... Ali dobar u refrenima, ali refrene tuče baš pravo. To se zove prljavo pevanje. To se zove refren pevač. To se zove prljavo pevanje, ja. Bravo, idemo dalje, ajde. Violeta, jesi zadovoljna konačno? Jao, konačno jesam. Sad sam baš zadovoljna. Pa Bekuta ti dala glas. Sad sam baš zadovoljna.
Znači, sad nisam njoj, nego njenom kandidatu. Tako, dobro, je. Kandidatima, da, samo ti, Ana, kandidatima daj glasove. Samo nemoj kandidatima dajem glasove, da. Njoj ne. Amir je bio divan, inače Amir ima fenomenalnu energiju na probama, on mene toliko zasmejava da ja molim Boga da on prođe svaki krug, samo da se ja njemu lepo, glatko nasmejem. Divan je, napredovao je. Mara. Mislim da smo trebali i kafanicu da podignemo malo, ali okej. Okay. Jedva sam preživjela i prvo što smo podigli. E, dobro, intonaciju. Ipak ćemo preglasavanje da vidimo ko ide direktno, a ko mora da ide u baraž. Ajde, ćemo, prema gotovo. Tome, zdravo, molim vas, si, sedite svi na svoje smo. Mesta. Taknuto, vas maknuto, dvojica stanite gotovo. Jedan pored drugog. Stanite jedan pored drugog. Pa ne može to. Vama? Pa to sam ja zbog vaših roditelja da ih tema, malo završena umirim. Završena tema, jesu. Tako je. E, tako sad ćemo ići na preglasavanje. Kako, evo, koje kažu da obojica idete dalje. Aj, zdravo, doviđenja. Da, tamo sam mislila da smo počeli lepo kad ono opet ispade. Hajde, prošli ste, bre, idite puno svima, vidimo se kod toga, prijatno. Prijatno. Ajde što smo mi zadovoljni nego kad je Violeta ovako nasmejana, znači da će emisija ići u dobrom pravcu. Menjamo mentore i slušamo naredne kandidate.